Спаси, Боже, люди Твоя, и благословенно будь имя Твое. Прости, Боже, грехи, которые согрешили мы на земле. Выйди ж, Боже, как страдает на земле славянская душа. Нас никто не понимает, и судьба не стоит ни гроша. Помни, Боже, было время, шли на бой во имя Твое. Бой на это наше бремя. Бой на это наше бремя. Вам
Господа Бога, Спасителя нашего Иисуса Христа, Тие свето рождение, доставляно, дайте Тое полно свето, Тие стречали благословен, ободошен, назвати се, Тие милые цели, Царство Божие. Када би се и данас Господ рађао Деву, као превише од 2000 година, у мало би домова, бијело браће и сестре не, бијело би мало, много мање него што би требало да буде, ако би сходили они кој поменуту у одном делу, одичајна, кој немају никакве везе са хришћанством, са православљем, нити са родом српским, родом светлика. Отче, Сину, бацање печарди, Отче, од неописаног набијања, другирања, свега онога, у нас да више година, сад је овај дивни и велики дан и празник, за кој вели наш велики Матка Негос, да нема дана без дочинја и гридан и празника без Божића. Dakle, dan je mira, ljubavi, radosti, pa kakve veze mir, ljubav, radost, pravdanje, sve drugo ima sa nabijanjem, sa drugiranjem, sa trovanjem, kako nas, tako i naše potom. Zato, braće i sestre, najveći da je pravoslavlje našeg života, najveći da smo pozvani da po primjeru Svetove slave, Svetove Nikolaja, Srcina Čeliškog i drugih svetih naših bitežova i svetitelja, slavimo Boga i Gospoda Hrista i tako i upravimo korake svoje. Trudimo se da izvrši danas i svoje svetinje, blagoslovenje domove svoje, zakupimo svoje predat, da praštamo onima za koje smatramo da trebamo oprostiti, da trebamo oprostiti svima, ako znamo da je čovjek velik koliko može da oprosti, da se sećamo oni koji nemaju samo oprostiti ove hladne noći, da se sećamo oni koji nemaju samo svoje trpezu, stavite ove noći, sećajmo se naše braće i sestara, na polju Kosovo, toj našoj svetskoj, srpskoj, pravoslavnoj, u kopiranoj zemlji, sećajmo se naše braće i sestara, po Republici Srpskoj Krajini, iz kuda po belom svetu, pa je noćas i sobuju, i plaću, i boluju, sećajmo se svih ljudi, pa ima je potrebna pomoć, i od Boga, onoga što imamo, bojimo svoje smrvicu, ili čašicu, ili dinar i virusa, i njima služimo ruku pomoći, verujući i znajući da tako činimo one koje se nože žrađa, to je svetoj i zajemskoj peći, koja nije zagrijeno kompor, neko su zagrijeno sa cijeli, sa samim svojim, sa vatrenkom, koji položi se kao što i mi ložimo, spomenu svoj hladu nos i na taj sveti i čudesni događaj. I znajmo, braće i sestre, ljubav, sreća i ponaša života ne može se kupiti, nju Gospod ne daje, niti za vagu, niti za drago kamenje, daje onima koji ka istinski ljude. Pogledaj, stari Jok ga je tražio, ove noći ovih dana, ne bi ga ubio, njemu se nije otkrio, niti ovim časima, niti onim godima, karakterima koji zaraživa se sa bespoznim i rodom i njemu sličnima, neko se otkrio onima koji imaju da se veliko i čisto srce, pa po primjer ovih svetih ljudi, svetih pastira, daj Bože, da nam Gospod podari vere, mlade, ljubavi, sloge i mira, da mi od svedane načinu načinom sloga života svedočimo da smo njegovi svetljenici i da naša puno srca pripremljena za slobodu povjerka,
Bravo.
Let us in, folks. Oh.